Proveravamo i kakva je situacija sa COVID-om u Šapcu. Tamo ima i najviše obolelih, kažu Novice. Šta nam pokazuju brojke? Dobro jutro. Dobro jutro, Darko. Pozdrav gledalcima televizije Vesti. Evo, nalazimo se ispred COVID ambulante. Moja sagovornica je sa njom na temu rada COVID ambulante i kakva je to klinička slika kod pacijenata koji se javljaju za pomoć. Doktorka, dobro jutro. Počeli ste svoju smenu jutros u 7 časova. Kakva je situacija što se tiče dana, što se tiče ove srede? Pa možemo da kažemo da je uopšteno poslednje dve nedelje povećan broj obolelih od COVID-19 i to znatno. Na dnevnom nivou imamo oko 200 do 300 pregleda, s tim da ima skoro polovina pacijenata pozitivnih. Klinička slika možemo reći da je glavobolja, povišena, neki nam se pacijenti javljaju i bolovi u zglobovima, mišićima, bolovi curenje nosa, grebanje u grlu, kašalj i možemo reći svi ti pacijenti koji osete neki od tih simptoma trebalo bi da se jave u COVID ambulantu. Kako je organizovan rad COVID ambulante? Naša ambulanta radi od 7 do 10 uveče, radi 6 lekara u 3 smene. Povećan je, kažem, broj pregleda, tako da je i pritisak na ambulantu poslednjih dve nedelje znatno veći nego u prethodnom periodu. Obavljaju se i antigenska i PCR testiranje? Da, da. Svi koji imaju simptome, najpre se radi antigensko testiranje, gde već bude skoro 70% pacijenata već pozitivno na to. Negativan antigen i onda se pacijenti dalje određuje im se terapija. Izolacija je, moram da kažem, 7 dana. Znači, nakon toga mogu da počnu da rade, ukoliko ne. Sigurno ima i onih pacijenata, s obzirom da i ne javljaju na preglede. Možda i sami na svoju ruku uzimaju neke od lekova ili antibiotika. Koliko je to pametno i kakav je generalni savjet? Pa, generalni savjet je da svi koji imaju simptome da se ipak jave u COVID ambulantu, jer ovako verovatno se i ne pridržavaju mera izolacije, tako da je uvek opasnost od zaražavanja većeg broja drugih osoba, možda čak i ukućena i neki koji imaju hronične i teže bolesti, tako da kod njih čak mogu da nastupe i komplikacije, što i dešava se uglavnom kod starije populacije sa pridruženim bolestima i hroničnim srčanih bolesnika. Početkom nedelje, odnosno u ponedeljak, bio veliki pritisak, odnosno veliki broj pacijenata. Da, da, u ponedeljak je bio stvarno veliki broj pacijenata, tako da je, pa, mislim da smo imali oko 300 pregleda za taj dan. Hvala vam, doktor. I evo izveštaja iz Zavoda za javno zdravlje, upravo što se tiče ponedeljka, 104 pozitivna pacijenta je evidentirano u Zavodu za javno zdravlje pozitivnih na COVID-19. Prema jučerašnjem izveštaju, od uzetih 800 uzoraka, 255 je pozitivno. Rekao si, Darko, da je najveći broj u Šapcu, sledi Loznica sa 65, Krupanj sa 27, dok su ostale opštine u Mačanskom okrugu ispod 20. Studio,